Pomaže Bog i dobrodošli u svet pravoslavne zore. Kao što sam i najavila, snimat ću od sada video kako je sve počelo od samih početaka, od ideja, od inspiracije, od svega, jer vas dosta to zanima, za sve one koji nisu znali celu našu priču, kao i za one koji su se kasnije priključili svetu pravoslavne zore. Evo, počet ću priču od početka. Sve je počelo tako što je moj komšija Dragan jednom prilikom rekao meni: komšinice, zašto ti ne bi pravila košulje za žene koje bi nosile u crkvi? Meni se ta ideja jako svidela, ali nisam znala kako bi te haljine izgledale, s obzirom da nisam šnajderka, s obzirom da nemam veze u vezi tog šivenja. Razmišljala sam kako bi mogle da izgledaju te haljine. Istina je bila da zaista nismo imali prikladnu garderobu za odlazak u crkvu, što je kasnije se ispostavilo kao veliki problem prilikom rukopoloženja mog bratanca, gde nismo imali pristojnu i dostojnu garderobu za takav jedan čin kao što je rukopoloženje. Mnogo smo se mučili da bi pronašli dostojnu garderobu i na kraju nismo baš nešto uspele u tome. I inspiracija i sam naziv svečane haljine za pravoslavne praznike baš je tog dana dobilo svoj, da kažem, i smisao i izgled, kako će izgledati. Ta haljina koja bi izgledala dostojno, u stvari je moja inspiracija baš za tog rukopoloženja. Kako su vladike, sveštenici bili svečano obučeni, bila sam oduševljena jer sam prvi put prisustvovala rukopoloženju nekome i to je na mene ostavilo jako duboke emocije i mnogo mi je bilo, to je neki najlepši doživljaj koji sam do tada imala. Vladike i sveštenici bili su izuzetno lepo u odeždama njihovim i svečano obučeni i bilo me je sramota da mi kao žene ne budemo prigodno obučene, da na dostojanstveno izgledamo na tako neke praznike. Tako je i nastala u stvari naziv svečane haljine za pravoslavne praznike. Tada sam dobila tačnu inspiraciju kako želim da te haljine izgledaju. Trajalo je par meseci dok nisu dobile konačan taj svoj izgled. Danima sam tragala, gledala kako bi to moglo da izgleda i konačno su dobile i pojavile svetlost dana u mom selu Blušci uz pomoć našeg divnog sveštenika koji mi je pružio podršku i pružio mi je motiv i da predstavim te svoje haljine. Kasnije ću vam u narednim videima pokazati kako je to sve izgledalo i jako sam zahvalna svom selu, a inače ne znam da li znate, ja nisam iz Beograda, rodom sam iz sela Glušci, opština Bogatić u Mačvi. Tako da je u stvari svi prvi koraci pravoslavne zore u stvari potiču odatle, kao i sve te moje kolekcije koje su kasnije i nazvane Pravoslavna Mačvanka i Vera i koreni. Mnogo mi je trebalo da osmislim u stvari kako će sve to da izgleda od samog početka. Veliku mi je podršku pružio i moj prijatelj Oliver Klein koji je bio tu za mene da mi pomogne u osmišljavanju naziva svih tih kolekcija. Kada su haljine počele da se ređaju jedna po jedna, morale su da imaju neka svoja imena. I to je isto bio jedan od razloga za razmišljanje, kako će se zvati haljine, kako da ih podelimo, kako da uopšte znamo koji model želimo. Dugo smo razmišljali, Ivana i ja, i onda smo shvatile da u stvari haljine treba da dobiju imena po svim ženama iz moje familije. Tako da je prva haljina, zove se Ruža, po mojoj majci, haljina Zora po celom brendu Zora i onda su se ređale po mojim tetkama Radojka, Zagorka i Živka, zatim po mojim sestrama od tetke Danica, Milanka, Ljiljana, Milka, Vesna, Gordana i onda po njihovoj deci. Tako da je to jako jedna lepa priča o imenima, da se ne zaborave ta naša stara imena, da se ne zaborave naši koreni, da se ne zaborave odakle smo, ko smo, da se ne zaboravimo ko nam je familija. U krajnjem slučaju, u ovo vreme kada smo se svi nekako otuđili, želim da svi znaju i da ja nikad ne zaboravim ni ja, niti bilo ko, sve te moje sestre, moje tetke, moje bake. Čak je naredna kolekcija koja se zove Stanka, ona je dobila ime po očevoj majci.
Tako da svaka haljina ima svoju priču, svaka haljina ima svoj izgled i jako sam i srećna i ponosna na sav taj moj rad. Svečane haljine za pravoslavne praznike, tako je počelo, kasnije se nastavljalo to kao pravoslavna zora, počeli smo sa haljinama, a nastavili smo sa maramama i naravno sa ostalim našim proizvodima koji ću vam vremenom sve pokazivati od početka, od nastajanja, od ideja do konačnog proizvoda i uopšte cele ove naše priče pravoslavna zora. Pratite nas u narednim objavama i svako dobro od Gospoda vam želimo. Da snimaš.